Evo samo se zahvalim za početak Nenadu Glišiću koji negde predstavlja, kako bih rekao, srce i dušu SKC-a i da se zahvalim vama, dame i gospodo, poštovani prijatelji, što ste došli večeras. Ranije teme o kojima sam ja pričao, da se čujem manje više, su možda bile previše apstraktne, daleke, možda komplikovane, sad ja ne znam ovako, sa manje ili više uznemirujućim primjerima koje sam ja navodio, znači kada je u pitanju šizofrenija, paranoja koje smo pomenuli, granični narcistički poremećaj ličnosti, to je nešto za što se ja uglavnom nadam da mnogo nas zapravo i nema iskustvo u tim pomenutim poremećajima. Sada večeras pričamo o nečemu što definitivno, ja mislim, svi imamo u svom iskustvu. Znači, svi sanjamo i svi imamo negde lično iskustvo sanjanja i snova. Normalno pričamo o snovima iz jednog, kako da kažem, kliničkog konteksta. Znači, bilo koja priča o sanovnicima, tumačenju snova na osnovu simbola, šta znači kad sanjate ovo, šta znači kad sanjate ono, priča, onako kako bi rekao, otpada. Tako da, ako sam nekog razočarao u tom smislu, ja se izvinjavam, ali najviše ćemo zapravo pričati o snovima u jednom kliničkom kontekstu, kako to vidi psihologija, delimično psihijatrija i tako dalje. Znate sami da je to jedna prilično stara tema i da je to ljudima na neki način oduvek bilo zanimljivo. Šta su snovi, kako sanjamo, šta oni znače, da li to na neki način može da se tumači, ne može da se tumači i tako dalje. I negde su snovi zaštitni znak interpretativne, dinamičke, kliničke psihologije. Automatski u isto vrijeme, kada govorimo o snovima, možemo da kažemo da oni negde prevazilaze granice same psihologije kao nauke. Znači, ljudi su sanjali mnogo pre nastanka same psihologije i psihijatrije, što je, najnormalnija stvar na svetu. Tako da je tema nešto što zapravo zadire i u samo postanje naše, da kažemo, civilizacije. San je nešto što se oduvek doživljavalo kao neka magla. Onako, da kažemo, narodski, nešto što ne možemo da uhvatimo ni za uši, ni za rep. Tako da, i nešto što ima neki blagi predukus onostrano, što nam nije svakodnevno, što je nekako kao da dolazi sa neke druge strane. I upravo zbog tog predukusa onostranog, negde, verovatno ljude zapravo toliko i fascinira. Znači, to je neki kontakt naš, lični, sa nečim što nije svesno, što nemamo u budnom stanju, što nemamo u svakodnevnom našem iskustvu. Sad nekako sam ja zamislio to otprilike onako okvirno jeste da ako je moguće krenuti od samih početaka tretiranja teme sna. Inače, što mi pada na pamet, mislim, to niko nije probao, a mislim da je bilo jako zanimljivo, da napiše praktično istoriju ljudske civilizacije kroz to kako su ljudi sanjali, šta su sanjali i koje teme i koji simboli su se pojavljivali u snovima. I mislim da bi zapravo to bilo jako zanimljivo da bi ceo ljudski rod mogao uz dovoljno dobre autore da se opiše kroz ono šta su ljudi kroz istoriju sanjali. Jedno od prvih onako vrednih pomena, da kažem, rečenica sa nekim smislom, mislim da je rekao Heraklit, da su san i smrt braća blizanci. Znate, svako ko ima decu, kolike znaju da kako u određenoj životnoj fazi, koliko deca imaju zapravo problema sa uspavljivanjem, sa tim gubljenjem konaca u svesnom stanju i prepuštanju u nešto što je nad čim više nemamo kontrolu. Znači, više nismo u tom polju svesnog, nego polako gubimo kontrolu i prepuštamo se nečemu što sam malo rekao onostrano.
Znači, san i smrt su zapravo, i Heraklit nije bio prvi koji je to rekao, su negde dva zapravo jako slična pojma. Ajde, ostanemo tu, pa možda kao neka tema za razmišljanje. Znači, san i smrt su braća blizanci i negde sam san i spavanje, to je snivanje, se negde nalazi na granici između kolektivnog i individualnog. O tome bi možda bolje etnolozi znali da nešto kažu, da zapravo bitni snovi ne moraju da imaju striktno individualno značenje. U ranim nekim prvim civilizacijama, ako je neko sanjao nešto što misli da je bitno, imao je obavezu da to saopšti i ispriča na tom nekom plemenskom savetu ili ne znam kako se to zove, na sednici klana. Znači, ako vi sanjate u najdavnije vremena nešto što vi mislite da je važno, vi ste imali obavezu da to svoje individualno podelite sa grupom, da podelite sa ljudima sa kojima živite. Znači, zato je san dosta važan pojam, jer se upravo nalazi na nekoj granici između individualnog i kolektivnog. Iako je to naš san, zapravo on ne mora da bude samo naš. Eto, još jedna onako možda malo zanimljiva tema. I on se nekada doživljavao kao nešto božansko što zapravo nam došaptava, da nam nešto božansko zapravo došaptava nama kao akterima života, radnje, tog našeg života koji imamo na zemlji. To bi bio neki otvor ili prozor ili put sa čim stupamo u vezu sa nečim, sa čim inače ne možemo doći u vezu. To opet imamo svi negde u iskustvu i ja sad pričam o nekim prvim poimanjima sna i spavanja. Negde prva knjiga, koju smo mogli da se dohvatimo, a da se tiče sna i tumačenja snova, ja sam naišao kod izvesnog Artemidora. To je knjiga, ja sad nisam siguran da je to neki drugi, treći vek, tu nemojte mi držati za reč, ali negde prvo svedočanstvo kako su misleći ljudi ili misleći čovjek, znači Artemidor u ovom konkretnom primjeru, razumevali san i snove. I to je negde bilo prvo tumačenje snova da se tome pristupilo na način da on nije onako babsko-šamanski. Znači, knjiga ima onako ozbiljna dva dela. Prvi deo je teorijski, drugi deo je praktični i u tom praktičnom delu onako postoje primjeri koji su onako jako slikoviti i tu Artemidor jako lepo, pogotovo u tom teorijskom delu, u prvom delu knjige ima jedan pristup za to vreme, koliko je to bilo smisleno. Baš onako, da kažem, prvi ozbiljan teorijski pristup i čitajući čak i ako dođemo u kontakt sa tom knjigom, možemo da vidimo zapravo da se može... Je prevedena knjiga na srpskom? Ono na što sam ja naišao je normalno na engleskom, tako da mislim da nije, nisam ja došao do srpske verzije. Uglavnom, može se dosta zaključiti o imaginaciji ljudi tog vremena, može se zaključiti dosta, recimo, o odnosima u porodici, o odnosima u društvu, šta su ljudi čak i u to vreme želeli, šta su mislili i čega su se zapravo plašili. Zato sam rekao da bi zapravo napisati istoriju civilizacije kroz snove bio onako jako lep i jako zanimljiv zadatak za nekog autora. Drugi deo je nekako opet bliži, taj drugi deo sa primjerima je iz ove naše današnje perspektive negde možda bliži nečemu što bismo onako, da ne bude pežorativno, ipak mogli da nazovemo bliže gledanjem u šolju ili sanovnikom. Znači, to su već primjeri snova i sanjenja i tu, ne znam, ima nešto što možda i nas danas intrigira, tipa šta znači ako sanjamo da nam je taj daleko bilo umro, šta znači ako sanjamo da nas je taj neko drugi na ovaj ili onaj način spopao.
ne znam, im je beskrajno onako simpatični primjeri, tipa šta znači, meni je bio jedan zanimljiv, kao šta znači ako sanjamo da smo ostali bez nosa, šta bi moglo da znači da imamo seksualni odnos sa svojom taštom. To su onako simpatični krajnji primjeri koji se nalaze i kod Artemidora u to vreme. Negde druga knjiga na koju sam ja makar naišao, ne znači da je to nešto upisano munjem u kameni, da je to apsolutno, ali koja je meni bila opet značajna, jeste izvesni Sinesije iz Kirene, znači jedan hrišćanski episkop, na čijoj biografiji bi mu onako verovatno zavideo i sam Umberto Eco, i kad bi opet neko mogao time da se pozabavi, ja mislim da bi biografija tog čoveka možda bila zanimljivija od Imena ruže. On je bio učenik izvesne Hepatije u Aleksandriji, i koja je, pored toga što je bila jako umna i pametna žena, kao što je bila jako privlačna iz spoljašnjosti, i on je negde bio njen učenik i on negde tretira, pričamo negde, mislim, o kraju 4. veka. O kraju 4. veka kada pričamo o Sinesiju, i on negde sam doživljava kao medijum, kao neki domen komunikacije, nešto što nije ni ovde, nije ni onde, ali povezuje ovo ovde i to onde. To je negde njegovo viđenje samog sanjanja. I opet je možda prvi koji negde sam tretira kao domen komunikacije, kao nešto što se odvija u samoj komunikaciji. Jefrem Sirijski, kada tumači knjigu Postanja, to je onaj deo iz prve knjige Postanja, gde, to je valjda kao opšte poznato, gde Adam zaspi ili ga Bog uspava i onda uzima njegovo rebro da bi napravio Evu. I negde Jefrem Sirijski kaže, ono što bi možda najzanimljivije bilo u knjizi Postanja jeste šta je Adam zapravo u tom trenutku sanjao. Kada ga je Bog uspavao pre nego što mu uzeo rebro da bi od njega napravio Evu, ali to nikad nećemo saznati. To je, znači, kad pričamo negde o hrišćanskim episkopima i iz tog vremena zapravo. Naredno nešto je, opet, ja čisto sad onako nabacujem neke misli, rečenice iz nekih tih starijih vremena. Imamo Augustina, svetog Augustina, koji kaže: Bože, za sve mi sudi, samo nemoj da mi sudiš za moje snove. Onako opet dosta zanimljiva rečenica i misao. Zatim bi možda bilo vredno pomenuti i Jovana Lestvičnika, znači neko ko je se bavio hrišćanstvom i ko se bavio u tom smislu, samo da ne budem previše onako blag, Jovan Lestvičnik nije bio običan monah, znamo svi za tu lestvicu, takozvano, koju je napravio. On je rekao da je negde čovek koji pokušava da razume svoje snove najbliži čoveku koji pokušava da uhvati svoju senku. Opet onako jedno zanimljivo viđenje snova, koje se nekako može objasniti time da ćemo zapravo uvek gubiti korak u tom pokušaju da rastumačimo svoje snove. Ja ću pokušati na kraju da se vratim i da se opet vratim na tu rečenicu upravo o gubljenju koraka u tom tumačenju snova. Sad ima tu i onako solidan komad vremena, ja nisam ni uspeo, pored drugih zanimljivih stvari koje su se dešavale u tom među vremenu, mislim da je negde značajno pomenuti Dekarta, sad smo već onako solidno blizu, koji je negde pre nego što je neke stvari odsanjao, zapravo čovjek bio vojničina, jedan vojnik koji je onako išao od fronta do fronta u nekim, verovatno nama sada besmislenim sukobima između velmoža tog vremena. I onako malte ne skoro pa kao kod Dostojevskog, kad je bio onako krajnji izmožden, iscrpljen od svih tih ratnih pohoda, promrzao u nekom, ne znam, decembru, januaru tih nekih godina, je zaspao i uspeo je negde da odsanja nešto što bi zapravo bilo prva, kako bih rekao, rođena ideja, intuicija o prirodi, koja može biti ispisana
putem brojeva i matematičkih formula. Znači, pričamo o Descartesu i on upravo od tog momenta negde i napušta tu svoju, da kažemo, karijeru vojnika i počinje da se bavi dublje knjigama i jel te, znamo svi otprilike ko je bio Descartes i dokle je negde stigao kasnije, ali ono što je činjenica, ono što je interesantno možda jeste zapravo da danas postoji zapis tog sna, njegov zapis, koji ga je zapravo i nagnao na to da negde, na čemu smo mi danas zahvalni, matematika, sve ono čime se Descartes bavio, zapravo je negde na samim početcima, dok još uvijek bio samo vojnik od sanja. Tako da sam ja samo sad protrčao kroz jedan ceo ogroman deo istorije, jer prosto i vreme negde nam je dozvoljava da se bavimo nešto više snovima. Ja se nadam da smo onako malo zaintrigirali šta su snovi bili, kako su i kod prvobitne zajednice, pa da kažemo zaključno sa Descartesom i negde do Freuda, znači do početka 20. veka, kako su tretirani snovi i kako su ih ljudi videli. Sad prike dolazimo na taj početak 20. veka i do Sigmunda Freuda i do nečega što je on zapravo započeo i negde, mislim, od gomile teorije, gomile onoga čime se Freud bavio su sami psihoanalitičari među vremenu, jel te, negde odustali, mnogo toga se pokazalo kao neistinito, nešto revidirano, znači negde lako je pljuvati po teorijama i po nečemu, tako da ja se ne bih fokusirao, kažem, sami psihoanalitičari bi vam rekli da je gomila stvari od toga demantovano u samoj psihoanalizi, ali ja bih prije da se pozabavimo sa time šta je zapravo jako važno i šta je dobro i šta negde Freuda odvaja, šta možda može da nam bude korisno dan danas kad su u pitanju snovi. Ja negde nisam ni sam siguran da li je on namerno ili onako radi zarad neke želje za popularnošću, uglavnom nazvao tu knjigu Tumačenje snova. Uglavnom negde sam ubeđen da je to negde najzloupotrebljavaniji naslov, jer to kad kaže tumačenje snova, to mi je nekako tako, uvek mi to vuče na to da nekoj komšinici ili komši tumačimo snove, voljenom biću, drugu koji je u problemu, sve jedno. Znači, kad se citira naslov te knjige Tumačenje snova, to mi nekako dođe u rangu onog, ne znam, magija za početnike. Ili kao, mislim, ne znam, prosto takav je naslov prosto sam naslov vuče na to da je nekako bliže gledanju u šolju, međutim nije. To je zapravo jedno jako dobro svedočanstvo o samom Freudovom unutrašnjem životu. Ja verujem da je on tako dosta cenzurisao, da nije hteo baš da se nastavno toga mnogo otkrije u njemu, prosto bio je previše opasan čovjek da bi se mogli da zaključimo nešto o njegovim snovima, ali zapravo najveći broj snova koje on tu citirao sadržinski zapravo jesu bili njegovi snovi. Tako da se ta njegova knjiga u nekom smislu može zapravo i tumačiti kao njegova autobiografija. Znači Freudova njegovom unutrašnjem životu. On je pokušavao da razume sam kao fenomen, ali je u mnogome zapravo pokušavao, kao i svi mi, da razume sam sebe. Znači jedan pokušaj razumevanja svog unutrašnjeg života, ako mogu tako da kažem. I do čega je došao? Ajde vidimo, znači, kako to Freud govori o snu i do čega je on došao. Ono što je negde jako važno i što možda Freuda razlikuje 99% njegovih savremenika i svih ljudi koji su se negde bavili, jeste što on pokušava da se fokusira na metod za tumačenje snova. Znači, on negde veruje i pokušava da objasni da postoji tehnika koju možemo tumačiti snove i da ne moramo biti, ne znam, pitija ili tiresije da bi, ne znam, da moramo da imamo neko proročište u Delfima da bismo tumačili snove. I po tome se on negde razlikuje od svih, hajde da kažemo, gledalaca u šolju, kada je san u pitanju. Freud negde kaže zapravo da se snovima možemo i da se snovima trebamo baviti.
U to vreme, ruku na srce i danas nije mnogo drugačije, teoretika kod lekara, ne slušaju se mnogo šta pričate zapravo, nisu ni u to vreme. Tako da negdje je Freud negdje i rekao da se snovima vredi baviti i da treba slušati zapravo sam sadržaj sna. Ono što nam se prvo nudi u snu, što svi znamo negdje jeste izvesna fabulacija ili sam sadržaj sna, koji često, to valjda imamo svi u svom iskustvu, može biti besmislen, može biti nerazumljiv, može biti nekako potpuno nabacan i u raskoraku sa nekim našim klasičnim načinom mišljenja u svesnom stanju. I to je ono što nam se prvo nudi u snu. To je taj manifestni sadržaj sna. Znači ono što imamo kao sam sadržaj i to ono što kao prvo imamo i to je zapravo ono što izlažemo kada sanjamo. Međutim, ono što, pored toga što je vidljivo i često besmisleno, na prvi pogled, Freud kaže da iza toga postoji nešto što je latentni sadržaj sna. To je ono što je skriveno, jer nas dovodi zapravo negde u koliziju, nerazumevanje samih sa sobom, sa sredinom. To je ono što ne bismo priznali ni okolini i što je za nas same prilično, kako bih rekao, neprihvatljivo. I sada se postavlja glavno pitanje, u stvari, kakav je odnos između onog manifesta, ono što mi pamtimo kao sadržaj sna, kao fabulu sna što prepričavamo, i onoga što je latentno, sa čim se sami u prilike plašimo da dođemo zapravo u kontakt i što bi negdje bio latentni sadržaj sna. Taj odnos između manifestnog i latentnog je takav da je prosto, kako da kažem, potrebno da ono što se nalazi u tom latentnom sadržaju sna, da bude na neki način prikriveno i da se nekako na neki simbolički način predstavi kroz manifestno. Znači, to je, tu Freud uvodi jedan nov termin ili tehniku, to se zove rad sna, ili rad sna i rad tumačenja sna, koji nas može dovesti da u manifestnom sadržaju prepoznamo one naše latentne sadržaje koji su negde zapravo ispod. I upravo ono što se nalazi ispod ove dve sfere sna se naziva radom sna. Znači, ja sam ovdje morao da zapišem zapravo da je rad sna niz specifičnih psihičkih funkcija koje su odgovorne za artikulisanje smisla. Znači, rad sna nam negdje pomaže da napravimo samu distorziju smisla i to je ono što sanjamo. Znači, to se zapravo dešava u samom procesu nastanka sna. Jedna distorzija smisla, upravo zbog koje nam često snovi tako deluju besmisleno, da nema nigde veze ni sa čim i to do te mere nerazumljivo. Znači, to je ta distorzija smisla i ona nam omogućava da nešto što funkcioniše kao neprihvatljivo, za nas lično neprihvatljivo, možda čak strašno, nešto što sve vreme guramo u neke podrume naše svesti, postane simbolizovano i negde kriptografski upisano u našu svest. Znači, kao ono šifrovanje, kao kad, ne znam, kao šifre u vojsci ili ne znam, znači, da se latentni sadržaj sna šifrira na neki način da nam iole postane prihvatljiv kad se probudimo i kada se setimo zapravo šta smo sanjali. Koji bi bili osnovni elementi rada sna, te tehnike rada sna? Ja se neću na tome predugo zadržavati, da to možda nas odvede negde skroz u neku dublju psihološku priču, koja se opet tiče, prije se pominja, to možda kad sam pričao o šizofreniji, ima neka dva osnovna mehanizma, to su mehanizmi sažimanja i pomeranja.
Znači, to je ta sposobnost naše svesti, makar kod nas zdravih, a vidjet ćemo zbog čega kod nas zdravih, da negde ogroman broj, na primjer, pojmova sažmemo u jedan pojam, koji može nama da bude nerazumljiv kad ga odsanjamo, ali zato se zove sažimanje. Znači, mi sažmemo ko zna šta sve u toku spavanja i od toga napravimo jedan pojam koji odsanjamo. I zbog toga nam ništa, jel te, kasnije nije jasno. Ili, s druge strane, da pomerimo, znači imamo sažimanje, imamo pomeranje. Opet da se, znači, značenje i afekat sa jednog lika i figure pomeri na neke druge. To su inače dva priču zdrava mehanizma, ne daj Bože da ih nemamo, ali da nalazimo dublje u tu priču možemo kasnije, ako bude ti meni neka pitanja. Znači, dva osnovna mehanizma koja funkcionišu jesu sažimanje i pomeranje. I tako, pored tog nesrećnog naslova, negde imamo još jednu, možda opet u to vreme ni Freud sam nije znao i nije najsrećnije artikulisao taj pojam, on je rekao da je san zapravo ispunjenje želje. I to je opet nekako dosta, ta sintagma ispunjenje želje nekako dosta rabljena, dosta zloupotrebljavana kao takva. I negde najlogičnije pitanje svih normalnih ljudi jeste kao, pa dobro, ako ja sad sanjam, ne znam, da mi jure neke karakondžule ili da imam koitus sa sopstvenom taštom ili tako nešto, kako je to sad ispunjenje želje? Mislim, šta sad tu ima da se ispuni kad se ja budim u znoju, koju ja sad tu sad svoju želju, tu postoji kao neko ispunjenje želje, a ja se budim i u znoju i ne znam, onako nesrećan i pod stresom i tako dalje. Šta se zapravo tu ispunjava? Zapravo je odgovor da Freud nije mislio da je san u tom smislu ispunjenje naše želje. Ja bih sad volio objasnim negde, on je negde, kako da kaže, bio negde i dublji i promućurniji od toga da mi kao samo sanjamo zapravo ono što je naša želja, a to ne smemo ili ne možemo da saopštimo. Znači, nije do te mere jednostavno. Znači, san jeste ispunjenje želje, ali ajde vidimo kakve želje zapravo. Šta je on negde hteo da kaže? Znači, Freud je negde koji kao lekar shvatao čoveka kao biće prirode i negde koji kao da je čovek kao prirodni entitet sadrži tu potrebu za konstantnošću, za poretkom i za mirom. Ako ne u svesnom stanju, onda makar dok spavamo. Znači, spavanje je negde potpuno, da kažem, prirodni mehanizam koji nama negde omogućava, da se odmorimo. Potpuno je svejedno da pričamo o nama danas ili pričamo o nekim našim precima pre par stotina hiljada godina koji su gledali da ne budu pojedeni. Uglavnom, bilo da se mi trudimo da ne budemo pojedeni, pa bežimo tamo nekih tigrova, lavova, znači kad pričamo pre par stotina hiljada godina, pa čak i tim istim tigrovima i lavovima koji nas jure da nas pojedu, i njima je bitno da se odmore od toga. Znači, imamo to neku beskrajnju jurnjavu u prirodi, gde se stalno utroši i gde se negde arči taj neki adrenalin, koji mi arčimo i dan danas. I negde nam je potrebno da se od svega, bilo da se trudimo da ne budemo pojedeni ili da nas neko pojede, važno je da imamo taj neki period odmora, period mira. I negde je čovek negde potencijalno izložen tome da brani to svoje stanje od buđenja. Najprostije. Sad, stvari koje nas mogu probuditi, mogu biti one spoljašnje, najbazičnije, ali mogu biti i naše unutrašnje stvari i stanja koje nas zapravo mogu probuditi. Znači, psiha spavača je negde spremna i biološki predodređena, kako da kažem, da se brani od buđenja. Znači, osnovna intencija spavača jeste da spava, da održi san. Tako da negde, ako samo posmatramo kao puštajući potencijalno regresivni fenomen, on negde dovodi do suspendovanja dominacije svesti. Čim imamo tu neku suspendovnu dominaciju svesti, mi automatski imamo tu neku pretpostavku da će se naši nesvesni sadržaji osiliti i da će negde pokušati da nas probudi. Jel te, negde meni onako
Pominjao sam ja i nadja, znači ego, superego, ih ili uber ih, svejedno kako god ih nazvali, negde oni gube konce u tom periodu spavanja i ono što je negde, ono nešto što smo zaključali u podumu, postaje sve bliže i otprilike počinje da nam lupa od ozdo u periodu spavanja. Znači, ti neki naši potisnuti, nesvesni sadržaji se osile i negde pokušaju da nam remete to naše stanje spavanja. Što više tonemo u san, to će i pritisak onog potisnutog biti veći i negde će pokušati da se nametne i prosto će pokušati da nas probudi. To nešto naše potisnuto i ono naše nesvesno. U tom negde smislu Freud zapravo govori o ispunjenju naše želje. U kom smislu? Da je zapravo sam kompromisna tvorevina između svesnog stanja koje je uspavano i negde tih samih pulzija koje postoje na nivou naših fantazija u nesvesno. Znači, on je na to mislio kad je rekao da je san ispunjenje želje, znači kompromis između onoga što je potisnuto, za nas neprihvatljivo, strašno, društveno potpuno neprihvatljivo, a ne mora potpuno, često napola ili potpuno neprihvatljivo, i mi smo negde kao spavači prinuđeni da pravimo kompromis između, da bi ostali u stanju spavanja i sanjanja, između onoga što nas goni iznutra kao nesvesno i tog stanja da održimo svoj san. U tom smislu je spavanje zapravo naše ispunjenje želje. Tako da je to negdje bila, kako bih rekao, osnovna Freudova logika, znači da mi ostajemo u stanju spavanja i da sanjamo, pa makar i sanjali Karakonđuba. Kao, nema veze, ali ja ostajem u stanju spavanja, ali pravim kompromis između tog mog unutrašnjeg, što ima tu intenciju čim moji branioci i mehanizmi odbrane popuste, da me probudi i ja negde moram to svoje nepodnošljivo da negde simbolički predstavim, pa makar mi potpuno bilo nerazumljivo, da bi održao to svoje stanje spavanja. Ne znam koliko vam to deluje logično ili ne, pričamo znači početku 20. veka, ali negde, evo sad da ne bih, jer ne verujem da mogu toliko da lepo kažem kao što sam ovde zapisao, znači sam je pokušaj održavanja subjektiviteta u stanju spavanja uprkos podražajima koji mogu doći iz spoljašnjeg ili unutrašnjeg sveta. Kao takav on predstavlja kompromisnu tvorevinu i predstavlja rezultat simboličkog kompromisa između onoga što je potisnuto, ali se ne može držati kontinuirano u stanju potisnutosti zbog pada tenzije na nivou naših mehanizama odbrane i radom sna se mora preraditi i to na takav način da nas ne probudi, a da nas makar nekako suoči sa kompromisno sažvakanim sadržajem koje ne možemo u potpunosti da pacifikujemo i potisnemo ili da istisnemo. Znači, to je neki kompromis i u tom smislu je sam negde je naše ispunjenje želje. Znači, ispunjenje želje da ostanemo u stanju sna i spavanja da bismo se odmorili, a da nas naši sopstveni impulsi negde ne probude. Tako da, ja sam na to mislio da se vratim na sam kraj, možda je sad trenutak da to kažem, pominjao sam to negdje ranije, to neka naša 2-3 susrete, da je negde čovek biće koje se zapravo ne poklapa samo sa sobom. Znači, mi se prvo ne poklapamo sami sa sobom. Sad možete misliti koliko je onda teško da se poklopimo sa nekim drugim, ako se ne poklapamo sami sa sobom. Znači, mi konstantno imamo naše podražaje sopstvene unutrašnje, koji, evo, na primjer, konkretno u ovom slučaju, pokušavaju da nas probude. I upravo ono što sanjamo je zapravo kompromis između tog nečega što je za nas sirovo, potpuno neuobličeno i gde ne postoji način da to simbolički predstavimo,
a što nam lupa na ta vrata dozdo čim naše odbrane oslabe i hoće da izađe napolje, znači mi se tu ne poklapamo već sami sa sobom, sa našim potisnutim, sa našim sirovim energetskim materijalom, koji zapravo jedva čeka da naši mehanizmi odbrane popuste, da bi nekako izašli napolje. Tako da je to negde osnovna logika kod Freuda i to je to njegovo ispunjenje želje. Znači, nije san naše ispunjenje, ne znam, sad mi nešto mnogo želimo, pa smo, ne znam, na svesnom planu zavisni, ljubomor nekog plana to kao ocanjamo, pa mi kao ispunimo tu neku našu potisnutu želju. To bi bio mnogo pojednostavljen Freud. Znači, ne radi se o tome, radi se, znači, upravo o jednoj sposobnosti simboličkog predstavljanja onoga što je kod nas potisnuto i vrlo često nama samima neprihvatljivo. Sad opet da ne ispadne da pričamo o nekim mehanizmima koji su patološki ili koji nisu, ne daj Bože zapravo, a to ne postoji. Ja to neko vreme koje sam proveo na klinici i koliko sam uspio, ja se time bavim, a i više ispriča sa kolegama, a ja i Gile je pomenuo tu priču o schizofreniji, meni je bilo zanimljivo zapravo šta schizofreni pacijenti, šta jedna psihoza zapravo sanja i da li sanja. Ne znam da li neko ima neku ideju, nismo na ispitu iz psihopatologije, tako da možemo da pričamo skroz ovako opušteno. Šta zapravo schizofreni pacijenti u stanju akutne schizofrene dekompenzacije mogu da sanjaju? Zapravo, ne najčešće, nego ono što mi znamo jeste da nisu u stanju da sanjaju. Uopšte. Oni nemaju snove iz jednog prostog razloga zato što ono što mi zapravo radimo u snovima i što uspevamo da simbolički predstavimo u tim distorzijama smisla, kod psihoza i kod schizofrenije se izliva skoro pa na svesnom planu. I zbog toga psihoza i schizofrenija jesu toliko strašne. Znači, oni ne sanjaju ništa, jer nema funkcije koja pretvara to sirovo. Ja se izvinjavam, mislim da to nije tačno. Dobro, možemo, da, to je... To ne stoji. Dobro. Jednostavno ne stoji. Ja sam imala kontakt sa psihotičnim pacijentima, inače sam, lekar sam, ali ne psihijatra, nego stomatolog, ali sam imala kontakta i znam da psihotični pacijenti sanjaju. Ja sam rekao u stanju akutne psihotične dekompenzacije. Znači, u stanju schizofrenog raspada, znači kad su na klinici i kada je u pitanju dekompenzacija. Znači, ne pričamo... Znači, pacijent na klinici, pod terapijom, nije pričao svoje snove. Moguće. Ja nisam rekao da je to 100%. Da je u tom smislu nešto potpuno isključeno. Ali je cijela nekako priroda schizofrenije takva, da ono što bismo mi pretvorili, da se kod njih zapravo izliva baš tako kako je sirovo. Ono što bismo mi možda odsanjali, oni će da vide na svesnom planu. Popuno je svejedno da li će oni da vide kao neku, ne znam sada, bubuljicu koja će da niče iz ovog poda, ili će da vide, ne znam, neke zmije koje kruže po meni. Oni će to vidjeti na svesnom planu. Ono što smo mi normalni, u stanju da simbolički pretvorimo u nešto što može da bude kao sadržaj sna, ajde da onda ja malo ublažim pa da kažem da je to schizofrenim pacijentima mnogo teže zbog nedostatka funkcije simboličkog. To jest pretvaranja onoga za što su nam sekundarni procesi zapravo i namijenjeni. Da to nešto pretvorimo u simboličko. Ako nas to ustrašuje u samom snu, njih to zapravo ustrašuje na javi. Ali, znači, nisam mislio o psihozi koja je u fazi remisije ili nekoj prosto, kako bih rekao, akutnoj, jednoj, prvoj. I kod Junga imamo opisane snove šizofreničara, čak je Jung umeo da prognozu, tumačići snove i kod dece i kod odraslih,
da da prognozu da li će taj pacijent imati veću šansu prognostički da padne u psihozu ili šizofreniju i to je... Da padne u psihozu, što znači da nije u stanju, ja se negdje držim, baš schizofrene dekompenzacije, znači to je ono stanje kada, kako bih rekao, znate, na klinici kad imate pacijenta koji je ono vezan za sopstveni odraz u ogledalu. Znači kada ne postoji simboličko, kada ne postoji, kada se prosto jezik pokušava. Znači zato kažem, akutna, znači dekompenzacija, meni je akcenat zapravo na dekompenzaciji, nije mi čak ni na pacijentima koji su okupirani terapiju psihotičnu. To je stantija. Ne moraš toliko da se može prosto gospođa navodi jedan koji je nešto primjer, to ne mora tvoje stavo. Cijela ideja je da zapravo da pričamo, to nije super. Ali to ne mora tvoje stavo, ovo nije matematička teorema, ne mora samo jedan primjer koji odstupa da obori tvoj stav. Nije to zapravo uopšte moje, ja sam samo neko ko pripričava zapravo negdje, tako da s te strane, kažem, ja samo znači još jednom da probam da negdje da definišem, negdje mislim na zapravo schizofreni raspad i da negdje ono što mi odsanjamo, nazovi normalni, da schizofreni pacijenti i psihoza zapravo susreći na nivou halucinacija. Eto, samo toliko, da ne ulazim možete dalje, znači halucinacije su nešto što je negdje izmešteno, što je toliko nepodnošljivo, da se ne može simbolički predstaviti čak na nivou ovih karakondžula o kojima ja pričam koje često sanjamo i na tome zapravo treba da budemo zahvalni svojoj nazovi normalnosti, jer smo u stanju da to nekako, kako god to sebi predstavimo simbolički. Jer da to nismo u stanju, mi bismo zapravo imali halucinacije. To je opet krajnje pojednostavljeno, da, zato smo imali cijelo predavanje o schizofreniji koje smo držali. I sada kažemo da je negde sama vrednost sna negde u njegovoj samoj značenskoj zasićenosti. Tumačenje snova, apropo te opet pominjene naslov Freudove knjige, zapravo ne postoji normalno kao neki vid sanovnika ili bilo čega. To je, tumačenje snova se odigrava između klijenta i psihoterapeuta. To je tumačenje snova. Tumačenje snova je zapravo proces koji se odigrava u samoj komunikaciji između nas i klijenta. Zato, makar nama, nazovi stručnjacima, stanovnici ili bilo šta, ne postoji individualno, algoritamsko značenje sna koje bi uvek od određene individue značilo sanjali ste zmiju, to znači to, sanjali ste ovo, to znači to. Zato idemo malo dalje od te priče o sanovniku i tako dalje. Znači, neophodna komunikacija i tumačenje snova je nešto što se ulazi zapravo u samom procesu razumijevanja sa klijentom. San se tumači između dvoje ljudi. To je ono što nam je negdje u osnovi, da nam je neophodan taj drugi opet. Da bismo, eto, čak i naš sopstveni san rastumačili. Negde postoji ta ideja kod kolega da što nam je san važniji, da ga je zapravo teže protumačiti. Upravo zbog simboličkog, upravo zbog sažimanja i pomeranja. Kao da neki naš unutrašnji mali, kako su ranije ljudi, neke male ljude zamišljali u televizorima. Mi kao da imamo neke male ljude unutar sebe koji se trude da nam što više sažmu pojmova, da nam što više pomere i onda upravo zbog toga nam važni snovi često budu najmanje razumljivi i oni su njih je nekako mnogo teže razumeti i još teže objasniti. Tumačenje sna je zapravo konstrukcija, ona je negde hermeneutička aproksimacija. Znači ne postoji tačno tumačenje sna. Praktično ne postoji. Da kažemo ovo je tačno, ono se uvek odigrava između dvoje ljudi, između psihologa, psihoterapeuta i klijenta. To je zapravo tumačenje sna. I opet kažem da ne daljim s tom pričom, udaljavamo se možda da je to negde
pokretanje neke osnovne osobine između mehanizama simbolizacije i mentalizacije. Znači, dok ti mehanizmi rade, mi smo sposobni da odcepljene delove sebe ne susrećemo u realnosti, što je nešto najstrašnije što zapravo može da nam se desi u schizofreniji, nego smo u stanju da ih odsanjamo i da ih nekako upravo, zahvaljujući procesima simbolizacije i mentalizacije, drugačije predstavimo. Pa ma kako to nama strašno bilo kada nešto odsanjamo, ali smo u stanju da ih negde, da ih nekako predstavimo. San nekad vrlo često može i da nas iznenadi, i nas same, i ne znam, opet su neka moja lična iskustva klinička i opet iz razgovora sa kolegama, vraćamo se na prethodnu priču, da naša stanja svesti su naša stanja svesti, ali da negde postoje paralelni procesi kojima mi zapravo poklanjamo manje pažnje. I to je jedina razlika, ništa nisu manje vredni, niti kvalitativno drugačiji. Mi samo poklanjamo manje pažnje, a oni se odvijaju paralelno. Opet, kažem, nisam sad siguran kako će ovo da bude adekvatan primer, ali mislim da mnogi kolege mogu da posvedoče o tome, da, na primjer, imate pacijente ili klijente koji su negde, ovako već izmereno, da kažemo, negde na nivou, to se nekad zvalo, nešto ispod graničnog nivoa inteligencije, na primjer, između, ne znam sad, ajde kažem, umerene duševne zaostalosti, čiji snovi su, kako bih rekao, nadmašuju i prevazilaze njihove same intelektualne kapacitete, jer se odigravaju na jednom potpuno drugom nivou. I to ako su oni, ne znam, izmereno definisani kao laka duševna zaostalost, njima su snovi zapravo bogatiji nego njihov intelekt. Ne znam koliko uspevam da objasnim, znači, potpuno procesi koji negde se odigravaju paralelno i negde nas dovode u to stanje da naše stanje svesti, opet se vraćamo na ono, da čovjek nije biće zapravo koje se inicijalno poklapa samo sa sobom. Znači, nismo kao ličnosti negde svodljivi na svest, na našu tu sopstvenu svest, i da postoje sekundar, i da je sve zapravo samo jedan od nivoa. Ta naša kognicija i ti naši sekundarni procesi na koje smo toliko ponosni su zapravo jedan od nivoa na kojima se naše funkcionisanje negde odvija. Ja bih zato rekao negde da je čovjek kao ličnost negde nesvodljiv na svoju svest. Od nekih ovako, da opet ovim nekim suvoparnim psihološkim pričama, da ne završimo, imate te primere Tartinija, znači italijanskog kompozitora i violiniste, koji je po njegovoj priči ocanjao ocanjao đavola kako svira violinu pored njega, probudio se i napisao svoju kompoziciju koju je nazvao Đavolji triler. To je naziv kompozicije, znači on je negde ocanjao đavola kako sedi pored njega, svira njegov instrument, probudio se i u originalu zapisao to čega se sećao. Ja mislim da ima još dodatak tu da je on prodao dušu đavolu da bi on zapamtio to što on svirao da bi mogao da zapiše. Je to baš da Tartini ili kako je nastao grup? Ne, Đavolji triler, to. Đavolji triler, eto ja to nisam znao. On je u snu prodao dušu đavolu da bi ostao to ko zapiše sve te note. To je možda neko dodao nakon, Tartini nikad to nije pomenuo da je prodao dušu. Da je prodao dušu snu, jer zapamtiti toliki materijal ili nešto, možda ceo deo. Moguće. Da, nije realno, da. Ja sam evo trenutno sanjao tipa neku pesmu, kompoziciju, ali kad se probudio nisam mogao. I sve sa tekstom, sa sve, ali kad se probudiš više. Pa znači ti si neki sličan, Ali ne, nisam napisao taj tekst i to što je ja sam nešto ekspresiran. Ti si otprilike, to je drugi primer koji sam hteo da ti zato sličan Keith Richardsu ima u njegove knjizi Life. On navodi, mislim, nema čovjek razloga, mislim, ja mu verujem, da je zapravo Satisfaction
od Rolling Stonesa, znači on imao tu taj običaj da stavi u to vreme, ja mislim traku audio traku, da snima sam sebe dok neke akorde vežba i dok sanja. I onda se probudio jednog jutra i imao je melodiju, znači ne pričamo o tekstu Satisfaction, nego o melodiji. I imate u njegovoj knjizi, kaže, imao sam hrkanje, pa 10 minuta Satisfactiona, pa još 45 minuta hrkanja. I kaže, ostalo nam je samo da dodamo reči i tako je nastao Satisfaction. Ja sam čitao tu knjigu, izvinjavam se, znam sličan primer i čoveka iz tog perioda, Paul McCartney, 65. godine, spavao je popodne na kauču i sanjao je Yesterday, pao je sa kauča, probudio se i odmah je zapamtio melodiju, doduše ona se u početku zvala Scrambled Eggs, odnosno kajgana, i onda je išao okolo i pitao između ostalog i Claptona da li je negdje čuo tu melodiju, niko mu nije rekao da je čuo i onda je to nastala ta pesma Yesterday. A to je tačno za Keith Richardsa sa katastrofom. Jeste. To je čuvena za Beatlese. Jeste. Ja sam izabrao Coldplay kao Satisfaction kao nešto možda manje poznato. Ne, poznato je, ta ja sam zapravo ovo što sam sanjao, to sam ja pravio, na primjer, i samo instrumental, a na kraju sam sanjao sa sve tekstom, celu, te bini, sve, probudio sam se. Eto. Tako da... Ne, šta je to, random. Moja poslednji primjer koji meni pada na pamet, opet ima možda ljudi koji to bolje znaju ovdje od mene, je Laza Kostić i Santa Maria della Salute, koju on nije u originalu zapravo Canji zapisao, ali koja je nastala kao njegov dnevnik snova, koji je on zapisivao na francuskom da bi sakrio žene normalno, pošto nije znao francuski, ali je zapravo Santa Maria della Salute dnevnik snova Laze Kostića, koji takođe sačuva, mislim da je njegov prijatelj pokušao da spali, upravo da mi ne bi imali voajerski uvid u način mišljenja Laze Kostića, ali mislim da nije uspeo do kraja. Tako da je i ta Lazina, ti njegovi zapisi su sačuvani i Santa Maria della Salute zapravo predstavlja pesmu na osnovu dnevnika snova Laze Kostića. Periodni sistem u nedelje je san. To nisam znala. Ima u hemiji još dosta primjera. U hemiji. Tako da ja vam se zahvaljujem, ne bih nešto da mogu dužim, ako ima nekih pitanja, nečega, ja sam spreman skroz da... Izvinite, htio bih da vas pitam, da li biste mogli da nam kažete nešto više o lucidnim snovima? O? Lucidnim snovima. Pa ništa sad ne bih ja tu znao, ne znam, nija spektakularno, ono što sad to ti već ne znaš, znači to je, kako bih rekao, nešto što je na taj način vjerovatno i objašnjeno, nisam zalazio dublje. Možda upravo o čemu pričamo se negde... Pa podsvjesno sam i svesno da se kosi, da kažemo, pa malo dolaze do ispoljavanja, ali kako bi se to reklo, lucidnom snovu čovjek može sam svoj san podsvjesno da iskontroliše, da ne dođe do toga da bude pod stresom probuđen. To su sad neki stadijumi zapravo koliko smo duboko u samom snu. Da, koliko smo generalno svesni dok sanjamo. Jeste. Ljudi su različito duboko. Da, ali opet... Ja recimo imam neke noćne more, preko dana, pošto ja spavam preko dana. Kad se budim, ja sanjam da nešto ne mogu da uradim. Recimo, zadnje je bilo, treba da putujem za kinu, pošto moj sin živi u kinu. I ne mogu da rešim neki algoritam, nešto treba da bi se prijavio zajedno, kako sam sanjao. A ja znam da je to moja noćna mora, da će to da se vrti i vrti, da me maltretira, i ja se probudim sam, da bih prekinuo. Da. To je upravo primjer stvari. Jeste. Nešto ste vi htjeli? To sve češće srećem u praksi, ali nisam tu na svom terenu. To ne pričaju mladi ljudi, adolescenti, ne pričaju o paralizi sna. Ja to nemam u svom iskustvu, a vjerojatno nije dovoljno obrađeno ili ja makar nisam naišao sada nekada i dušu, možda su ljudi se time bavili. Ja nisam, to mislim, nije neka moja oblast do te mere, ali desi mi se jednom mesečno da mi mladi ljudi prepričavaju upravo da mi definišu to nešto kao paralizu sna zapravo. To su neki različiti stadijumi u samom sanjenju i spavanju gde nekako niti etiologiju znamo do kraja, niti smo potpuno sigurni zašto se nešto dešava. Znači, dosta je negde nesiguran teren.
Kažem, ja nisam psihijatar, znači ja o samim snovima na nivou brain imaginga, talasa, moždanih i tako dalje, gledanje u ekran, vrlo malo znam. Znači, trudio sam se da se pozabavim pre svega tim tumačenjem snova. Znači, kako se zapravo u samom procesu negde san tumači. Ne znam da vas zanima neki primer ili nešto da se nisam ispremio, ali mogu da pokušam da se setim ili kako već, kako to ide. Imao sam vidio mladog čovjeka, u Beogradu sam s njim radio i on je imao neki, on je onako, ne znam, da kažem, solidno zagazio u delikvenciju, a mlad je, 20, na primjer, 2 godine u to vreme, i negde je imao krajnje onako čudan san za njega, njega je ustrašio, on se, kako mi on prepričao, probudio se prilično, nije se probudio uplašeno, ali se onako prilično osjećao bedno i onako kako čovjek samo posle nekog sna ume da se osjeti baš onako nikako. Sanje je onako to je sad onako moment kao kod nekog pisca, Dalje Raskolnikov, tako ima u knjizi, ili da sanja sebe kako sanja. On je sanjao sebe kako sanja i kako se budi u nekom hotelu, onako hotelu socijalističkom, onako, to su oni hoteli gde nas vode na ekskurzije, oni koji su nekad postali betonski, ogromni, 1.500 mesta raspali i onda deca odu na ekskurziju, ili kako već, i on se budi u tom hotelu i onako, kaže, krećemo redom, prvi impuls, kaže, kako se ja budim, patim za pištolj i krećem redom po sobama, kaže, prvo neke onako manje poznate, manje drage ljude, jedna soba, druga, treća, kaže, na kraju stižemo svog najbolji prijatelja, koji su isto onako budi ustrašeni svog kreveta, u kojem je on spao u tom istom hotelu, i kaže, onako, kaže, gledam je potpuno zblanuto, samo što me ne pitaš šta, sad, kako, i uglavnom oni tog svog najboljeg prijatelja ubije tu, i probudi se, i to je to, otprilike. To je taj san, i on je nekako bio prilično onako, osjeća se loše. Sad, ako bismo to sveli na onu našu priču o ispunjenju želje, neko bi rekao, pa dobro, nisu ga pustili roditelji na ekskurziju, on je osjećao zavist i onda je sve te svoje prijatelje i poznanike potamanio u snu jer je bio zavistan na njih i ne znam po čega. To bi to bilo banalno, da kažem, pojednostavljeno ispunjenje želje. Neka zavist na svesnom životnom planu se reflektora je prikazala kroz san kao likvidacija 20 ljudi. Međutim, mi smo onda negde, kako bih rekao, pričali, došli smo do toga da je negde njemu otac jako rano preminuo ili ne znam kako već beši, ne sjećam se, završio. Prikazivan je onako kao jedna solidna veličina samo kroz priču i autoritet, ali negde cijela poenta da su oni majka što namerno, što slučajno i protokom vremena tog istog oca počeli da zaboravljaju i da je negde u stvari u tom njegovom snu smrt i ubistvo tih prijatelja u hotelu zapravo bio sinonim za zaborav oca. To je on sam zaključio, niti sam ja nešto mnogo tu pomagao interpretacijama, niti sam ja tu nešto mnogo navodio. To ubijanje u snu je zapravo bilo zaborav. Oni su negde, kako da kažem, on je negde zaboravio oca, majka se isto da kažem tako, trudila da zaboravi, ali oni nisu zaboravili da su ga zaboravili. Pa je onda on to tako otprilike sanjao. To je sve u nekom navodu došlo, on je sam došao do toga zapravo da nema tu nikakve potisnute agresije na prijatelje, nikakvih ubistava, nego da je zapravo taj san negde najviše reflektuje na njegov odnos sa ocem. Zato sam je rekao da najčešće je to potpuno, kako bih rekao, simbolički drugačije predstavljeno i da je tumačenje sna nešto što se dešava između klijenta i terapeuta i ne mora jedna direktna asocijacija, kao što kažemo, nije u tom smislu ni bio agresivan, nego je potpuno predstavljamo nešto drugo. Predstavljamo njegov odnos sa ocem i sa krivicom zbog zaboravljanja oca.
A to, mislim, najjednostavnije prikazano. Ne znam da li je jasno, ako baš se pokušamo 7-8 godina od tada. Tako da... Možda znate, da li se neko bavio kako se prikazuju animus i anima u snoviđenjima transrodnih osoba i da li je možda negde opasno? To ću rado da istražujem. Ja to dosta s novima bavim, ali recimo na to nisam nigde naišla, a vrlo je zanimljivo i aktualno kao pitanje. Bilo bi zanimljivo kako osobe sa određenim rodnim identitetom zapravo sanjaju. Da. Dobro, za ove klasične znamo šta je anima, šta je anima, ali sad je interesantno šta se dešava u snovima, recimo, tih transrodnih osoba koji budu podvrgnuti promjeni pola. Pa kakvi su njihovi snovi pre toga i šta se recimo dešava posle toga? Ja mogu samo intuitivno da govorim, ali to nije... Možda ćemo jednu razrednu osobu. Ja verujem da oni zapravo imaju snove autentično svom pravom identitetu. Ali opet, obzirom koliko su snovi kulturološki ustavljeni, onda... Kad on sanja ako je on ili ona ako je, recimo, on, pa ako sanja nepoznatog muškarca ili nepoznatu ženu, kako sad to, kako se sad to, interesantno bi bilo da vidimo strukturu tog sna. Da. Ili možda to ima veze sa skroz nečim osmim, ta žena i ta muškarac opet vezano za neko osjećanje nečega, skroz drugo. Možda. A možda bude baš to. To ne znamo to ne znamo dok se ne desi komunikacija. To je i ta neka razmjena terapijska. Ja bih samo još jedno pitanje vezano za ovo. Da li će možda uopće biti tema depresija, anksiozni poremećaj, panični napadi? Pa može da bude, da. To je, mi smo malo krenuli s brda s dola, ja lično. Nismo pričali ni neurozama, u stvari, da smo hteli, ali nije, mislim, ovo zamišljeno kao, mislim, kako bi rekao, SKC nije mesto da, u smislu te kontinuirane psihološke edukacije. Mislim, možda je moja greška što nisam krenuo. Ne znam sad da možemo se vratimo na neurotično, da. Histerija, neuroza, pa onda anksioznost i depresivnost, to je bile dobre teme. Isto onako bazične, to je negdje možda za budućnost, vidit ćemo. Tako da, evo opet da se dotaknemo, negdje su i snovi upravo i ta njegova knjiga, Freudova je nastala upravo u tom nekom luftu između tretiranja histeričnog neurozi i sanjanja, spavanja, tumačenja snova. Znači, to su ti početci psihoanalize. Ja nisam psihoanalitički terapeut, znači, nije mi to pravac, tako da tu onako pričam polulaički jer nisam psihoanalitičar. Mogu samo da ti kažem ono što si dao primjer iz sve jako zanimljive. Ne znam da li si namerno preskočio zbog kratkog vremena ili ne znam šta je podatak. U Sofoklovom caru Edipu ima jedno mesto gde Edip kad sazna da je žena s kojom živi Jokasta, u stvari njegova majka, on kaže šta hoćete, ko od vas nije sanjalo da je bio majka? Znači da su u to vreme sanjali takve snove. Jeste. Bože, za sve mi sudi, samo nemoj da mi sudiš za moje snove. To je, recimo, to negdje reflektuje na taj moment, jeste? Da. Spomenuli ste da su halucinacije zapravo proizvod, ajde da kažemo, nerazvijenosti ili nedostatka određenih mehanizama koje posjeduju zdrave osobe. Da. Šta bi onda bile pseudohalucinacije? Pa nešto slično, a ne baš tako. Kako da kažem, to je priča koja nažalost zahteva malo više vremena. Ja mislim kad sam pričao o šizofreniji, to mi je tad prispelo, evo sad po prvi put u životu tu mogu da citiram sam sebe, ne znam kako sam se setio toga uopšte. Od crtnog filma sa Šiljom, kad njemu brod propušta i sad on kao tu gdje mu pušta brod, ako brod zamislimo kao to neko
svesnost naše stanje ili zdravo, kao stavi jedan prst. On se pojavi druga ruka, on stavi drugi prst, on stavi jednu nogu, pa stavi drugu nogu, pa stavi rep i na kraju to je dosta vezano za naše granice. Znači, halucinacije nastaju kada nam granice u tom smislu popuštaju. Pa sam ja pričao o tom sažimanju kad je paranoja u pitanju, da taj svet, taj naš okvir postaje sve kraći, ali ga mi, ako to zamislimo kao neki konopac, mi ga suzimo i održavamo sliku sveta sa tim nekim manjim. Tu gde nastaju rupe, mi vežemo čvorove. I onda neminovno taj krug postaje manji. A kad god imate procep, pa tu nešto vežete, to se skraćuje. A schizofrenija je takva da mi pokušaju da se potpuno ne raspadnemo, umećemo nešto na ta mesta gde su rascepi u tom krugu ili toj elipsi, da bi uopšte se nekako održali. Ali se upravo dešava to da susrećemo na svesnom planu naše ocepljene dijelove ličnosti u vidu halucinacija, što je nekako strašno samo po sebi. Tako da, opet, ovdje ima ljudi možda koji su tu isto poškovani, ali zanimljivo je da se kod schizofrenih pacijenata vrlo često, i to je nekako najprimetnije, zapravo da se uruši jezik. Znači, potpuno, ili se pravi neki meta jezik, i imate potpunu devastaciju jezičkog. Na nivou lingvistike, na nivou semiotskog svega. Znači, urušava se jezik kao prvi znak psihoze. Zapravo. I to nam je negdje jako značajan pokazatelj da nešto ozbiljno nije u redu. Tako da, halucinacije su kraljevski simptom šize i onako, ne znam, baš nešto što je onako poslednje u kliničkoj praksi sa čim se čovjek susreće. Ocepljene dijelove sebe susrećemo tako što ih vidimo na svesnom planu. Ja se uvijek zapitam, ne mora da idemo na šizofreniju, koliko je recimo koliko je granično poremećaj ličnosti teško, kada je unutrašnja tenzija toliko velika da dovodi do samopovređivanja i do smanjenja. Uvek će vam reći klijenti koji se samo povređuju mi recimo od pola sata do sat i po da im je bilo odlično posle samopovređivanja. Znači da su osjetili olakšanje. Jer njihova unutrašnja tenzija je bila toliko velika da je krajnji neki nivo samopovređivanja su zapravo automutilacije ili takozvana sakaćenja. Jer sam jednom imao samo problem tog klijenta koji je, to ću im pitanjem i bio moj klijent, jer je samo bio pacijent, koji se, odsekao 2 prsta. I kad smo ga pitali, kako, kaže, tih sat i po kao je bilo odlično, da je počela da boli i sve ono što sledi kad neko sebi seče 2 prsta, ali kaže da se osjeća fenomenalno u prvih sat i po, pola sata, sat i po, tako nešto je rekao. Tako da fizički bol najčešće je ništa prema duševnom i prema psihičkom bolu koji osoba može da doživi. To je neko moje iskustvo. Baš malo sad je povezano su svakako život i snovi bilo. Ali za ono što ste rekli, rad sna, da li bi možda ovo predstavilo, eto baš u primjeru, sanjao sam 2 puta da je nešto strašno, na primjer da vas neko puca ili vuče ako skoči na vas, koji bi neko, sad bi se probudio. U trenutku se spontano desilo da nisam ni znao, da tipa pogodio me metak i nije me ubio. Zato sam postao još jači i onda se nastavio san, nisam se probudio. U tom smislu, da li bi to opet bila neka rad sna, samo je došlo ili vuček je skočio i ništa mi nije uradio, na kraju kao da mi ne može ništa. Dok je imao scenu kao gospodin što ima, da ne možeš da, znači pao si i ne možeš da ustaneš. Znači, hoćeš da se digneš, a nemaš snage. A rad sna je sve to što si ti sad ispričao, to je rad sna. To je nešto zapravo što je služilo da se desi, da se formira distorzija toničeg sirovog unutar, pa kako god sad bi morali to da dobro onako pretresimo, da pričamo to da vidimo zašto konkretno ti nisi tad bio ubijen ili zašto taj pas nije ujeo, a šta je u stvari, šta je bilo pretvoreno u taj tvoj san. Možda bude totalno nešto, možda bude nešto skroz osmo, a da je distorzija napravljena u snu tako da tebi izgleda kao napad, bilo pištoljem, bilo vučaka, potpuno je sve jedno.
a možda, ne znam, je neka tvoja trauma iz ne znam, djetinjskih dana, koja uopšte nema veze sa bilo kakvim agresivnim aktom, a ti si u stanju onako malo to da bude... Vidim sam još jedno stvarno samo da mi se dešalo, to i sad kažem, kad sanjam lepe snove, kad sanjam loše snove, bolje mi je u javi, pošto kad sanjam lepe, sve kontra u javi. Bukvalno, toliko sam puta sanjao nekad, nešto što mi se stvarno dešava, da sam sve ustao u snovima, i onda se probudiš i ono, java je totalno drugačija, da nije to tako. Da, to su ti neki naši opet povezano, subjektivni utisci, da, zato nas to možda i negde i intrigira toliko. Ali mora nešto da bude verovatno jako, da se nešto desilo stvarno da bi verovatno sami imali tako utici. Simboličko predstavljanje, praktično, da. Izvinite, htio da vas pitam, rekli ste da šizofreni ljudi ne sanjaju ništa kad su u tom periodu sna. Ja sam u stanju schizofrene dekompenzacije. Sad, htio da vas pitam, kod ljudi koji boluju od prerane demencije ili konkretno se leče od demencije, kakvi su njihovi snovi i kako oni doživljavaju to? Ste imali slučajevi ili znate li nešto o tome da mi kažete? Ne mora, zato kako demencije sama po sebi imate tu krivu zaboravljanja, ima koji ima ovako djedu, on ima to iskustvo da se stari ljudi sećaju mnogo bolje, sećaju se mnogo bolje dešavanja. Jeste, da se mnogo bolje sećaju dešavanja iz ranijeg života nego ovo što je bilo juče. Tako da ja pretpostavljam da ljudi sa Alzheimerom i sa demencijom mogu da imaju vrlo žive snove koji vjerojatno reflektuju na nešto što nije bilo juče, verovatno. Da bi to moglo... Nego na nešto što je opet bilo ranije. Da bi to moglo da se odrazi na halucinaciji? Kod njih? Da. Pa ne znam. Jedino ako su psihotični. Da, ako to... Mislim da svi sanjamo, a sad samo zavisno. Mi snove formiramo praktično prema vlastitim iskustvima i sećanjima. Ako je sećanje izbrisano, iskustvo, ako je izbrisano, onda nemamo šta da uobličimo da bi ga odsanjali. Nemamo šta da predstavimo, nemamo šta da izmenimo. Na nesvest. Izvinite, samo još nešto da vas pitam, ranije, posle Vijetnamskog rata i to rađene lobotomija ljudima, dosta ljudi u Americi, i kako je to uticalo na snove? Imate li neki podatak o tome? Ja ne mislim ništa mnogo lepo o tom. Pa nije, nego čisto pitam radi iskustva. Ono što je karakteristično za PTSP, znači za post-traumatic stress disorder, jesu zapravo košmarni snovi. Košmarni snovi koji uvek se ponavljaju i koji zapravo jesu vezane za stvarne događaje, ali koji se stalno vrte i ne završavaju. Znači nema kraja. Ja sam sad vrlo teo da kažem to, moji košmari su uvijek snovi. Eto. Jedno kratko pitanje. Spominje ono gubitak govora. Se mislio na razgovor ili u misli, u glavi, za svoju liga? Ne znam kad sam gubitak govora. Ovdje si kred... Da, ja sam govorio o jednom pašnom raspadu, ne znam da li ste, to ide od one salate od reči do meta jezika. Ili u stanju schizofrene dekompenzacije, što sam pomenuo da imate osobe koje su fiksirane za ogledalo. Naprimjer, nisu promijenili garderobu i odjeću više od mjesec dana, ne kupaju se, ne mijenjaju garderobu i fiksirani su ispred ogledala. Jer im je ogledalo i često ne pričaju uopšte. Sad najgore što mogu da urade, recimo tehničari na psihijatri, jeste da probaju na silu da ih pomere od tog ogledala. I zato što je to ogledalo poslednji bastion, pošto oni sebe ne osjećaju kao celinu, jer više granice ne postoje. To ogledalo im je poslednji dokaz da oni zapravo postoje. I najčešće jesu zato toliko fiksirani za to ogledalo i može da bude, nisam recimo baš opet u stanjima dekompenzacije, to jeste potpuni, možda bude potpuni nedostatak govora, ali to je ono, možda bude vrlo postepeno urušavanje lingvističkog, semiotičkog, svega onoga što mi predstavljamo u običnom razgovoru ovako kako predstavljamo. Znači jezik je jako važan, jezik, kad su psihoze u pitanju. Znači urušavanje jezika, to ako ima neki budući kolega, kad jezik krene da se urušava, to vam je negdje prvi znak, i to ljudi mogu intuitivno da osete, ne morate budete ni psiholog, ni psihijatar, to prosto bude čudno. Najprostije rečeno bude onako kontraintuitivno, onako čudno, da nema nikakav smisao to što neko priča. Ili gramatički možda bude ispravno, a neke salata od reči, ili da bude meta jezik. Znači neki izmišljeni jezik, bukvalno.
Tako da je to što se tiče psiholozi. Još nešto samo da vas pitam, da li postoji mogućnost da se čovjek izleči od šizofrenije ili neke seanse o tome da bi mogli da dovedu do toga da se i ole vrati u svesno stanje? Ili od demencije, na primjer, nije bitno, uglavnom ta dva idu u to stanje. Rad na demencijama se nažalost, nije nažalost, nego tako je činjenično se negdje najviše svodi na zaustavljanje u trenutnom stanju. Neki povratak na nešto pređašnje je mnogo težak jer prosto radi se o tom na fiziološkom nivou ćelija i tako dalje. Znači, kod demencije gledamo da započimo proces, da povučemo lučnu, a sad da se vratimo u 28. dosta teže. A šizofrenija je isto ceo rad, opet zavisno koliko ko duboko u svojoj psihozi se svodi negde na pokušajima da se funkcija simboličkog povrati, osmišljavanja. Upravo ovoga što smo malo pričali o snovima, znači da se nešto osmisli i da ako je ikako moguće na tim mjestima gde pucaju granice, da se tu ne umeću halucinacije. Ali kad dođe do toga, opet nije ni svaka psihoza ista. Prosto, nisu različito duboko u svojoj šizofreniji. Tako da... Eto, ja vam se zahvaljujem još jednom ako nema pitanja, ako imamo